Još uvek sebe ne smatram slobodnom ženom zato što moram da dokazujem da sam sposobna za poslove koji mi po zapisanim pravima pripadaju. Za muškarca se podrazumeva, od njega se ne traži da dokaže, za mene se traži da se dokaže da sam sposobna i ponekad sam im zahvalna zato što me motivišu da se borim za svoja prava i za prava drugih. Ženski san znači da uspostavimo dijalog između žene i muškaraca u društvu, da jedni drugima kažemo šta je to sve što nam je neugodno, što nas žulja, što nas čini nesrećnim. Niko ne bi trebao da živi u nesreći, u nasilju, sam, bez podrške drugih. Ženski san će se tek sanjati i pretvarati u realnost. Tegis konferencije su jedan vulkan kreativnih ideja, slobodnih ljudi, oslobođenih misli o svetu oko nas, o ljudima oko nas, o svemu onome što drugi ljudi uzimaju zdravo za gotovo. Ovi TEDxovci razni, muški i ženski, kažu ček da vidimo o čemu se radi, uživanje biti u TEDxu.